neki naši dobrodošli. Evo imamo našeg jednog novog člana. Pozdrav. I ja sam u eko obitelji. To je medved od našeg sina. Sinom spava, evo možete se uvjeriti, samo sekunda. Evo, ja spavam i uživam u vožnji. Eto ga, moja supruga neka tipka i tako. Ljubav i tajnici naše, što imamo za posao. Eto, pitate se kuda nas opet idemo. Danas idemo prvo u DM, u Jadran i vraćamo se. Ha? Ti ništa bio, ja sam točno kako je prognoza. Da, odlično. I pitate se kud ovdje idemo. Idemo idemo u DN, idemo u Jadran, da, jel idemo? Da. To? I pitate se zašto. Jučer kad smo bili, vidjeli ste video, izašao je. Moja supruga nije u kadru, ja ju ne vidim. Ili moj retrovizor čudan. Pa dobro. Kupili smo jučer u demo. Sisače za gudu, za botu zapravo. I premali su. Premali su sisače za našu gudu. Joj, kako ja volim kad neko tako stane, dobro. Idemo ih zamijeniti, supruga ima original ambalažu i račun. Tamo ćemo naći tu bocu za koju nam treba. Ja sad ne znam da li ima za tu baš bocu, jer će se morat boca kupovat, ali dobro. I mali je s nama. Mala je s nama. Ne idemo danas baki. Idemo se malo prošetat. To što je jako tako vrijeme? Da. To puto kupimo kruh, kako? Da. Daj molim te kupi ga sad, jer kad se budemo vraćati ne bi bilo niče. Ljudek, ja ću malo smontirat kada. Sam ne stigao, sam. Ja ću kupila kruh. Dobro. Kupili, obavili. Čekaj, deda. Čiko ide. Kod nas moramo na pestić. Čiko, čiko. Ovaj... Kupila sam... Jesu bicikli, su to čekali. Eto, ljudi, kad kupili smo kruh, jer ja kad sam išao prekičar, 5 sati je bilo, nije bilo više ni kruha, ni ništa, a u Zagrebu vam je jako vruće, mislim, spadno, mislim, 13 stupnjeva je. Rusike, uzela sam dvije bijele rusike, to su oni, drugi, to je šta, izgledaju, ali se malo sigla. Dobro, nevam se da neki bi stvar. Ne, dobri su. Tako. To si prošli put i ti kupio. Neki dan kad si išao, pa nisi ne ništa našao, nisi to. Dobri su ti, to si dobar put. A dobro. Ja sam to ono veće kad si me ti zvala pod bitno išao kupić. Dođem u pan, tek nema. Evo, uđem u minar i oni su bili ono. Ali 5 sati nema kupa više. Pa rekao, šta je to? Šta je, smak svijeta. Uglavnom, evo, to je to. Da. Šta drugo reći, doma smo kupili smo namirnice, Konzum Express, tako da ono... Tako da, kad su stvari krenule, još će postat da u Konzumu skuhaj sve što hoćemo i donese nam i stavi nam u frižider. Tako da. Da. A, još jedna novost o kojoj sam htio pričati.
a to je da smo kupili frižider i škrinju u LMZ-u, mislim, i PVC i LMZ-a i sve te jamnične trgovine od 10 do 20 dana čekate isporuku. Ne znam šta bi čovjek više rekao. Da, treba nešto hitno, da li mi recimo frižider ne možete, kuma, recimo, ne možete ništa dobiti. Da. Jednostavno, se ukratko pokvati. Da. Jednostavno, oni se držaju neke stvari ko pijan plota i to je ono, ne možete vi ni progurat to malo, niti ništa. Čekati, oni, oni stalno sa dostavnom službom, ovo, ono. Ja ne znam šta ljudi recimo u tim shopping centrima rade. Pa daj kad dođeš na posao, pogledaj narudžbe, to. Imaš kombi, poslaži, odvezi i teraj žestika. Naravno da se njima tim to nakupi. Znači ti kad dobiješ narudžbu, ok, u roku od 3 dana ti možeš to dostaviti. Nije to van Zagreb. Ali ono, i sad vi čekate, recimo, i oni baš ono, za inak čekaju 20 dana, pa da sam ja išao pješke. Da sam išao pješke, pa ja bi danas škrinu i frižider na leđima, što bi se rekao. Sam ono, u nekim, nešto mi nije jasno, platiš im, ok, imao sam mogućnost da platim na terenu i sve, platiš im prijevoz. Pa koliko došlo te neke zove? Kupi stalo ništa. Te malo ti uspore, jer nisu uopće kada. Što bi rekao, znači, ne znam. I oni čekaju 20 dana, mi čekamo ono. Da. Da. Jednostavno u nekim stvarima to mi je ono, to mi je toliko apsurdno. A znaš mala tu pravo sluša radio? Da, sluša radio, sluša muziku. Eto, naša draga nama odlazi pomalo u stečaj i odlazi u zapis. Ona je otišla davno, u propis. Da, u propis. Tako da, eto. Tako da, ako ovako budemo kućanske aparate kupovali, onda možete njima propasti. Tako da, ali da će biti prigovor na LMZ ili bilo gdje, poslat će mi i reći da to uopće nije u redu. Da neko čeka škrinu ili nešto, pa imaš kombi, daj. Nego oni čekaju da se to nakupi i onda oni ko budale razvlašaju. Tako da, stvarno nekim stvarima hoćeš biti dobar i ono, i smijem čekati 20 dana, ono, čekaj malo. Tako da, nešto kad dobiješ mail, ok, ne možeš isti dan, ali drugi dan, treći dan možeš umetnuti u kombi i otpust. I onda kaj najbolja sve se svi okružili, oni će ti samo škrinju metnuti na kolni ulaz. Neće ti niko nas. Viš da je moja mama u nami, pazi u nami. Mi smo platili 100 kuna, znači frajer je iz kombija do našeg drugog kata od mene. Sad traže uz prijevoz to, koliko je platila 20 eura, još i 10 eura morala da joj donesu gore. Znači, najobičniji škor. Gdje to ima nekog... Koliko je taj biznis košta? 200 kuna. I onda još moraš čistoći, dati neke novce da ti spoju. Staru škrinju odvezi. Okej, čistoća nije dužna, daleko je to. Ali to okej, da ti platiš i da oni voze. To okej, ali kužiš njimi, to u redu da ti... Nije mi to, sasvim mi to nije. Nije mi taj dio u redu.
tako da, eto, ljudi, kad budete neke stvari naručivali bez auta i bez kombića, kako bi rekli iz Milja, ne možete funkcionirati i to je to. Tako da, ne znam, jednostavno je to meni budalaština. I sad moji frižider i škrinja tamo stoje i čekaju dosta. Da, ne znam šta bi će biti. Koga kutiju ćeš ti uopće nisi ukazati, ja tebe stalno režim. Čekaj. Tako da, slušiš ko je, ne znam šta bi će biti še biti. Na to sve. Da ti ovi izdavne dete samo šturo odgovaraju, stalno jednom te isto, 10-20 dana. A ne da mi se biti toliko bezobrazno, poslati im broj narudžbe, odmah, isti moment. Kako ćete da operaš krivi, šta, kako da želim, odmah. Znaš, ne želim biti bezobrazan, želim ono biti osjetljiv nešto, ali u nekim stvarima, ono mi je to, ok, ono u 5 radnih dana, ok, dok stigne mail, dok ga vide, dok vide na skladištu, da li ima, da li postoji, dok vide da li je to ok, pa dok zapakiraju, pa dok dođe transport, pa ovo, pa ono, pa okej, okay, ajde. A ti uzimaš ono. Ne znam što bi će biti niko. Kaj bi mi? Miš. Jednostavno ne znam što bi. Šta bi čovjek nakon sve rekao? Onda nam neko niš pita, ono, jednostavno nisam. Ja sam mislio to ono, ali... Ne znam. Ja mislim da mi nismo za ove bočice što idemo zamijeniti. Sisače, tako zvane ovoga. Mislim da nisam vidla veće. Onda to su ništa, najveći, onda. To je M. Onda ništa, onda vrati i zgrada. A moram ne sliđim zamijeniti. A ako ne kupit ćeš novu bočicu, što? Ako se nešto ne da zamijeniti, ne da se. Se ne da se ne da. Što rekao? Dao sam. Ne vidim logike da male bočice se nešto da mijenjati, a da velike da se ne da. Ja mislim da se možda sad nove ovoga, novi dizajn bočica, pa se samo sapaj sa užim grlom i onda je ovoga manja ova. Mislim, samo ja ne znam da... Većine, ali ono je samo ovaj... Ne znam, ja kažem možda, ko zna, možda se mijenjaju i ljude bočice. Isto na mjesec dana, kad je ona doktorica iz Vinogradske pričala da se dude svakih mjesec dana moraju mijenjati, da ima puno, kak se zove, bakterija i ti, a ne smiješ ih gurat u sterilizaciju, i ti niš nego ono kad ti prepereš malo, kužiš. Koliko je to uopće higijenski, što ti dođeš tamo i pustiš vodu na 3 sekunde, 4. Koliko je to uopće higijenski? Znaš,
Ja ne znam koliko je to, koliko je to uopće higijenski. To ti je kod da je iza toaleta, samo umočiš prste u vodi. I kažeš ti si oprala ruku. Nisi, nisi oprala ruku. Eto, ljudi, idemo u DM, pa ćete vidjeti to sve. Pa se vidimo i se padu. Ok, ajmo. Ajde, Bože. Idemo. Idemo. Tako je. Ajmo, ti ideš prva, ne mogu. Ne mremo zajedno. Mislim da ću ja samo postaviti. Joj, kako se ljudi nekad glupi. Jesi? Ajde, možeš to pomaknuti. Dobro. Našla sam. I kaj sad? Sve sam našla. Ajde, idemo. Jel ovi kure, ovi kure ko da će biti minus 30. Baš je vruće u dućanu. Nema ovih debelih čarapa koje ja koristim, 41 petica. Jesi našli nisi? Ne, ja neću uvijek. Dobro. Ja trebam da ovo pridrži. Ja ovo trebam reklamirati na ovome. Prvo, ne mogu samo vratiti, moram reći. Dobro, ali odi pogledaj, ali imaju već. Pa ćeš onda reći da radimo zamjenu. Pa imaju, da ne bi se opet jedala potrebno. Mislim da ovo je taj. Šta? Čekaj.
našla. Ovo vraćamo. A ovo kupujemo, mislim da sam našla pravi. Evo ga, gle. Ja isto mislim da. Evo, samo da uzmem to. I kaj smo još rekli da trebamo? Jesmo, sve smo uzeli sad iz jednog. Ja ne znam kaj smo trebali, ja ne trebam ništa. Dobro, ništa, to je to. Ajde, ajmo, ajde, ajmo, ajde, ajmo. Plako. A ću da i za Iru i saberem. Da. Ti, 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 ti. Što? Ajde, cure, ne morate biti trojka, bok te. Šta plaćamo, šta mijenjam? Dobro, uvijem. Ja ću ići van sad izaći. Vam da. Eto nas prileki vani, ja sam izaći uvijek i moja supruga. Zapravo su zakurili strašno pa je užas vani. Ja sam skoro krepao unutrije. Ja ne znam šta je s tim ljudima. A to valjda to plana ili šta bi dirijalo? Ne znam ja, jer bi oni... A opet kad gledaš one unutra stoje i to makati. Malo. Eto ga. Da bi se reklamirale, to su majice koje imaju za reklamaciju. Da. I tako, eto ljudeći. Da je normalno vruće, a danas je 13 stupnjima vani. Je, je. Da smo rano polječi počeli. A još nije... Pa ne znaš šta, ali kad gledaš sad, recimo kojima se senzorno grija. Ono, u nekim stvarima je to tak, ono retardirano... Pali, gasi, pali, gasi. Onda, nekim stvarima je to, Bože Isus. I onda opet, ove maloljetnici, joj, gledaju po storijima, Instagrama i onda kupuju šta ja pravi, YouTuberi valjda kupuju ili šta, ono, pa se dive, pa ono, cijeli prostor za uzmu, ne, Herman, ništa ima, ljudi unutra, ma kak' mi ono. Onda jednu sam skoro zgazio pri ulazu, ide ona ko muha bez glave, čekaj, daj malo. A drugi put ću tako u DM uletit, punom snagom, pa makar slučio koju policu, jer ono, mora im slučit, ljudi se moraju naučit, malo rebe, malo... Ne može se tako našati, jebate, daj pazi okolo sebe. Ali idealno, nema tu, prva kolegica uđe, ona, daj mi to,
Ko cucak na lanju, vidim. Čekni malo. Ovo, ko tak sve nešto? Jesi vidio komentar? Koji? Ja vidio da ti si je Ivan vježba. Što ti je Ivan? Šta? Ti je Ivan vježba, ono, ti si se šta snimao, ono je vidio dobro. Kad je vježba. Dobro. Ništa, opet. Kao, zašto se obraćam djetetu koje ništa ne razumije, da se tamo se obraćam. Ma, znaš šta, neće se više, šta ljudi pišu, ono. Samo ću isključit komentari, brate. Ne, pa nije, samo kažem. Ne, ovo, daš toga. Daš toga, daš ne. Neću ništa. Samo isključiš komentari, brate. Pa ne bi komentirali. Isto koji ono, nemojte ovo govorati, nemojte ono. A niko ne kuži pravu temu. Niko nije skužio pravu temu. Ljudi misle sad ako smo mi na kanalu ovakvi onak, da mi iza kamere nemamo problema, mislim. To mora je shvatiti. Mi smo iza kamere, pred kamerom jedno, a pred kamerom ono. Jer ova dole, ispod nas, kod nje se nikad ne zna kad će ona dobiti. Ona ovdje se prije može početi raditi neke radove, a može ovdje se ljeti. Da, mislim ono, služiš, malo mi je to neće. Dobro, sad sam još i blaga, kako zna biti. Da, ono. Ideš, koji ono kad je tebi natukla 3000 kuna fine, pa čekaj ženo Božja, pa mi ništa u zimu ne radi. Do 23. do 23. 3. 21. kad je proljeće, ne radiš ništa, miruješ. Miruješ, a ne, ona sad po, ne znam, neću o tome ovo. Nećemo o tome sad pričati. Jednostavno ne želim. Nisam. Jer ona... Uglavnom da, sad idemo prema da, Laškoj, prema Jadranu. Do. I napravimo strug i vratimo se doma. Kući da malo i mali prošeći, mali se probudio. Ono je bio spavo, pa se sad probudio. Mi plešemo guzom. Evo vidiš. Danas je malo vada zvuk. A jučer se cijepio. Da. Da, vidiš kak ja žmirkam. Ja žmirkam. Da, da vidimo svjetlo. Ej, pozdrav. Da se nisi dovoljna svjetla. Da. Trošiš akumulator previše. Da. Šta misliš, da tvoji roditelji stance i para? I tako, tako neke stvari, ljube moja, ajde stvorimo. Ne mogu te vati sve. Ruč mi... I tako, tako da ono nekim stvarima, to ti je to, kužiš, ti ne znam. Alo. Kako koji ove u ženi? Pa daj malo ime obzira prema drugom. Ne, to. Joj, šta si ti ovo? Ali ne vidi da ona ide u rikicu. To ne vidi. Samo sam čekao da mi nekaj prigovore. Ja bi po materi kamera snimala, ja bi joj pustio. Ja bi joj rekao, čuje, tebe tvoji roditelji tako odgojili da ti budeš bez obraza. Nema kod mene, pardon. Ja sam ti ona stara škola, znači. Mene moj pokojni deda i baka i tu i tamo ujak odgajali i mama. I ja sam ti ona. Sa mnom možeš sve fino, lijepo na te nane i nešto, ali kad me se stisne i kad me ono nerviraš u nekim stvarima, onda i ja i tekako znam biti grub. Znači nije da želim biti grub, ali život je jedan i moraš ga znati živjeti. Pogotovo zato jer sad imamo djete i moraš i biti mekanija, i sve. I
jedno pitanje postavljam sad u ovom, nevezano za ništa, nego samo pitam ovako. Vas, dragi pratite, naši pratitelji, i nek mi to isključivo odgovore iskusne majke i po mogućnosti psiholoza. Ovako, jel beba od 6 mjeseci može razumjeti šta je se govori? To je moje pitanje. Ma može, pa kako je, kako on kad ja njemu kažem kad plaće? Može razumjeti. Može. Kako ja kad on plaće? Dosta je bilo, tata je tu. Ajde, smiri se. Idemo se prvo smiriti, a onda ćemo se presući. I kad ga ja preslačem, prvo kažem, ajde, pusti ruku, i tata presluče, presluče, i onda ćemo se idati. On meni pusti nakon 5 minuta, on meni pusti. Pa dobro, ja to znam, ali za neke... Ma, neki su, neću reći blesavi, ali neki misle da su oni sad, što su nam pravili... Oprostite, ali ja s djetetom svaki dan idem na terapije, i djetetom terapeutica kaže, evo, tu igračka, pogledaj igračku, djete je poslušao i pogledao nju, onda razvesti da ne razumije je da 6 mjeseci ništa. Pa kako ja kažem, kak je mene ujutro gledao, kad si ti bila u krevetu, kad si spavila? Liča, ja kažem, no što je bilo? Pa ćeš ići tati da tam pričam. Ti gledaj. Ja kažem, hoćeš ići? Hoće tata da grli? Nasmije. Onda znači da djete razumije. To su misle ljudi, znaš. Moraš shvatiti da su djete ljudi... Djete je nekad i bolje od nas, ali samo što drugi... Djete drugi percipira, to nekom odnosno. Da. U odnosno su čovjeka možeš nekad izabirati i reći mu... Čuj. No, što mislim. Ljudi... Ali na bebu ne, mislim, dobro, ako je podignem u njega glas, ali to je zato što moj ozda da se mora nego nekim stvarima malo. Znam, ali kažem. Da nije sudje vrijeme za vrištanje i plakanje, baš ono vrištanje i spretnižnje. Da. To ako se sad ne nauči... Sad ćeš. Da. Ja kažem, kod mene će biti odgoj postepeno, neće ja biti grub niti ništa, ali imat će ono, sve na tenanu, je. Primljene na njegove dobi kroz igre. Ne, ja kad vidim roditelja, Ono što smo mi doživjeli prije par dana. Upravo to. U Jurišićevoj. To je mislim, ali to je i odgovornost roditelja. Ne možeš ti ići na djete žić. Niti bahato, niti fizički napad. Ne. Djete ti trebaš uzeti, zagrleta i objasniti. Moraš biti u životu djetetu, ti moraš biti i psiholog. Ja njegov djedi isto kako je gora pati. A čuj, svoj djedi, taj djedi... Gospodin, odnakno gdje sam. Nemate šta tu tražiti. A gle, a kaj da mu se tražiš? Znači... To ti je tako. Samo neko ti, ja sam to rekao u jednom... Da, ali mislim da nemaš... Ovo ti je sve, ti su preslačenice baš za male bebe. Ne važi ga gdje presvuću. Jedino moraš čekati da izdržite doma. Dijete da. Možeš, ako dijete može stajati, ne može. On može stajati i može da presvuća. To ti je isto ko da kažeš? Da, nemaš da godinu PC-a, jer dijete, obično ono, za dijete. Kao vrtički doma. Ma nema udve u mušu. Uđe u mušu, pa koliko mama uzme sina pa uode u žensku WC, pa tata uzme čer pa ode u mušku, mislim, sve to razumljivo. Užiš, sve to razumljivo, svi znaju. Ti tako spusti da se guši u svome što se pokakalo, mislim. Pa gle, to su ti dedi i babi, užiš, oni svi misle. 10 minuta do kuće, on će sad... Ostatak, mislim. Ne, oni su trebali znati, ako je dijete boravilo od 9:30 do 12, to je 3 sata. Njemu je za tako dobro, recimo, moraš računati sa pelenom i sa hranom, i sa tim lako mi sa našim idemo sad kad ćemo se mi za 2,5 sata, 3 max vrati. Znači, ja ne idem do Fontane, ja ne idem do Drinjevca, ja ne idem do Trga. Ja ne idem nikuda, ja idem sad do Jadrana, kužiš. A tu znamo, oni kako su
do Jadrana, ti kupiš stvari i idemo pješice nazad i idemo na tramvaj i vidjet ćemo, ako ima bus idemo busom brže, ako ne idemo pješice, zdravo, ideš doma. I onda kad dođeš doma, napraviš, odeš na WC ako trebaš na WC, ali ti, napravimo mu hranu, nahranimo ga, preslučimo ga. I ono ti se napravila kupiti. Još mislim što trebam uzeti i zaboraviti. A dobro. A dobro, budemo onda od Jadrana išli u neki da imamo cvjetni zra. I to ti je. Kaj se protežiš? Pa vidim da se slaži, sad nam se. Hoćeš da te malo nosim? Ha? Zato što je malo nosit, danas je toplo, možemo te nosit, ajde, malo da sad ne budeš tamo da ne ležiš, možda ti već, ali obećaj da ćeš biti dobar, ajde, miran. Ajde, mi smo tu na uskom, da me ljudi ne zaobilaze. Dobro, ajde. Ajde, uzmi ga onda, ali budi brzo. Evo Ivane, evo sad ćemo to uzeti. Evo ga, uff, ruk. Evo našeg malog mede. Da, i sad molim lijepo, hodi sporo da te ja vidim u kameru. Da, evo šef je u naruči. I tako, to ti slušaj, znači. Ti moraš... Nije, vrati se kako lica. Ovaj, ti moraš sve to desetirati, moraš si napraviti. Moraš si napraviti satnicu. A to su ti takvi ljudi, jer kad djete rode, onda ti misle oni su pametni, nisu pametni. Mi smo na ovom svijetu. Nitko na ovom svijetu nije pametni. Znači, svaki roditelj... Nitko se, drugim rječima, nitko se nije rođen naučio. Tako je. Ali svatko je, svaki brat, mladi bračan par, sa svojim djetetom ili roditelji, su pametni na svoj način. Ti svoje djete odgajaš tako, a nekoga recimo ne bi tako odgajao, neko bi ga drugačije odgajao. Ti ga odgajaš tako, on ga odgajaš. Svatko mora prilagoditi život svom djetetu. I to je činjenica. Šta vidiš? A vidiš djetete? Lampice? Da, vidimo lampice. Mislim da sam... Imaš pelinu, da. A, da, ali bi da pretvučem. Ha, prva ti je dole, mislim, importantna galerija. No, dobro, izdržat će nikak jako, ali... Ivane! Gdje je moj Ivan? A, on... Čekaj, gdje je mali Medo? Evo malo. Ajmo. Mali Medo kaže da je zeleno. I to je polje za ti. Čekaj, gdje je prvi jadro? Tu. Zato što je veza po kilanima, dosta je težak, pa je nešto da ga više nosi. A čuj, on se sad najmiti. Sad se on najmiti, a Jadran ti je zatvoren. Imaš tamo dole kod izdio prije evo. Znam, da. Ovo je preuređenje. Ovo su ga demontirali. A to ti je tak, draga moja, šta možeš? Ivane, ne možemo te, mislim sam tu da je ovaj Jadran otvoren, pa samo kratko da te nosimo, ali sad stvarno moraš u krevet, u kolica ići. I natrag, evo, idemo, nećemo ga prekrivati.
Ajde, kreni, pokrenimo. Da, da ne plaće. Budemo ti opet nositi da mamamo od moje ruke. Da. Izazno mi je tata je tu. Mogu te sad i prisutiti. Da, sad ćemo se pretiti. Samo moramo prvi način gdje je za ovaj WC za predstavljanje djeci. A ne. Gdje možemo odsjetiti. Da, odsjetiti. Da. A ne znam da i onaj lift ne mogu popraviti, to je tolika. Šta bi čovjek išao? O! Šta su to Ivane na tom vozilu, a amortizeri popucali? A, Ivane. Jel, Ivane? Kad se kući vraćamo? Nemam šta tu moći proći. Ej, da. Gdje je? Ma nisi gledan, njela su kada dva. Koliko sad? Četiri. Pet, koliko? Ma ne, ne, ne. Njela je već sada. Dakle, u tri, u četiri, bože, u dva je, onda već dva i tri, pet, da. Već gledan. Dobro, Ivane, sad ćemo nas doma, smiri se. Da. Mislim da ćemo morati pješke, nije lakše tako plakati, onda ćemo imati bela i ubusa. Ne, ne, tu ćemo je trgati. A, da, ne. Te piške, kaj je bilo? Mislim da su po piške, da. Morat ćemo na C i onda ga prekući. Znaš, ne možeš. Idemo u Cvjetni, pa onaj... Dobro, ti odi u WC di je za dobre invalide. Tamo ćemo pozvoniti da daju, da nam otvori ratni gotovo. Da ga prisućemo u miru tamo, da se sad ne vučem tamo gdje... Dobro, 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 da. Makar i Cvjetni, Fiti Shopping bi trebalo bi to malo držati higijenski, jer to šta je, je. To tak sve nešto. To više niko ništa ne održava. I onda se mi svi čudimo zašto ima toči zaraza, zašto ovo, zašto ne. Isto koji kad dođu u WC, ti Japanci, Korejci, otud i pa naprave ovo i doljelo. Jednostavno, ne znam što bi čovjek više neko sve. To je sve tako puno sa sjeva. Moramo se Sirku poslati poruku. Sad dok dođem doma, Ivane, onda ćemo lijepo papat kašicu. Ubrijat kašicu i papat kašicu. Lijep. Da. Ma dobro, sve je on. Kaj mi razgovaramo, Šta bi čovjek više rekao na to? Ja sam kupio jogurt sam da boravio u ovoj mici. Možda mi kupiti sad u kuzinu cijeli. Kad se kući vraćamo, pjesmice svijetne,
što je bilo? Ha? Valjda ga cijepi muči ili zubići. Išću se, ja sam ja. Šta? Čekaj da vidim gdje idu da. Ivane, gdje ti, išću se Bože. O, tu je Duda. Evo. Čekaj da mi ovo ne bi ispala još. Da to zatvorim. Ivane, smiri se, ajde. Ajde, sad ćemo te prečuć. Ivane. Sad ćemo se prijeti. Dobro je, godinu. Brm, brm. Brm, brm, brm. Brm, brm. Sad ćemo ih dobiti. Ajde, Ivane, dobro je. Miri se. On ti je kada. Ha? Kaj je bilo? On ti je gladan. A dobro ljube, on je gladan. Ne, samo ti kaži. A kaj da mu ja sad napravim? Nisam, nisam samo kaži. Jer ja nemam sad hrane ovdje. Niti baby easy, niti ništa. Gladan. Sad ćemo otići do Jadrana, otići ćemo na tramvaj, vratit se doma i gotovo. Napravit ćemo mu jelo i kamer. Dobro, nisam samo sam rekla. Pa ja tebi isto sad lijepo kažem. Samo sam rekao kako je pogledala kako pa sam. Ja ti kažem. Nekla o čemu se radi. Pa ja ništa ti loše, ništa a kažem ti ja isto. Dobro. Dobro, čujem šefe. Da. Uživaj malo zrakiću. Joj, ne znam šta bi čovjek više na to se rekao i pričao. A da, lijep naš život je. Uživamo. Kako se puno sve preuredilo po tom gradu, pa ova Crvodina, pa ono Crvodina, pa ovo, pa ono, pa... Crno jaje. Da. Morat ćemo pogledat kud bi mogli za... Gdje smo zavati? Da. Pa lijepo, ovdje nas troje. Sve se već tri ovdje. Čuji. Sine moj, dok su ti spavao, mi smo dobili novog člana u kanalu. Da. Umjesto tebe se javio Meda. Panda. Panda, da. Panda. Što je?
ljudi voze za gambit. Nisi, pa znam to na nego to ti ima kad je malo, malo strati gore na gore. Ja ne znam, ko ti žuriš, onda kaže da ti noga boli. Boli ti, jer juriš prebrzim vodi. I ti ću manj stvari. Kad mi gdje se ne žurimo, lijepo u miru hodaj i uživaj u gradu. Tako on. Tu na zebru, kak slovom tom dal ime zebra, ko da hodaš po životu, zebra, pješački prijelaz, zajde, pješački prijelaz i još nekakvi normalni, kažeš zebra. Zato što su ovoga crno-bijele pljune. Aha, zebra, ono ko da hodaš po životu. Da. Dobro, nisu rekli, idemo preko slona. Ha, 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 jako smiješno. Pa da? Pa nije smiješno, on je ono čudno. Preko slona. Prelazimo preko slona, odi tu do slona pa ćemo preći cestu. Da. No, tako Ivan. Pa ti tako Ivan. Jel tako imam? Kaj? Vidiš kako te lijepo smireno vozi. Ha? Jesi ti to vidio? Lijepo, smireno. Mama, Mama, Mama je ovca. Mi bi se mogli zvati kanal. Vidiš, moj sin je se rodi i odmah je postao direktor kanala. Odmah. I rekao je novi naslov kanala, kako ćemo se zvati. Više, o tome nikad nisam razmišljao. Da bi se mogli zvati Da. Evo, gledamo televizor. Mali opali televizor. Šta gledamo? TMC. RTL. Kockica. Šta gledamo? Aha, ugasi se televizor. Pa dobro. Okay. Da će mama kupić sebi kaj treba, a nas dva ćemo tu pričekati i onda ćemo još tamo malo imati plan da. Dragi naši, mi smo stigli do Jadrana, tu ćemo stati na čošak, tu smo ga upadao unutra, evo ja ću sad strane i čekamo, mi čekamo. Eto ljude, ti čekamo, vidimo se u idućem videu. Eto, dragi naši. Dragi naši, mi smo obavili sve što smo trebali, pokupovali smo. Da. Ja sam sad zadnji bila u Jadranu i da. To je to. Eto, bilo nam je lijepo da smo se družili, a sutra ćemo snimati dalje videe i to sve. Evo, pozdravljam vas i naš mali šef. I idemo... Idemo ga presvući. Da. Da je napravio gužbu u čelu. Idemo vidjeti što se više. A mi se vidimo. Mi se vidimo do gledanja. Share, like, stop. Da, pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelji.
evo našeg Sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. datum govorim da se zna kada je mali. Da, da je, čekaj, 8.7. bi... Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je... Pozdrav! Ivane! Ej! Ajde, pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Mapuću se njemu. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pogledić.